Prvačići svi u školu su krenuli. Celi jedan, prvi ja, posebna su družina. Jesen je sve bliže. Konj Lukas se na prednje noge diže i u đačku klupu stiže. Znatiželja i pun sebe, zobene pahuljice za doručak jede. S njim dotrča i Floki pas, školski prvak u čitanju na glas. Štreber je pravi, sve životinje sa slovima gnjavi. Štampana i pisana, velika i mala, od malena on ih voli, sva su njemu vrlo važna. Alek jež, razredna je faca, u njega je zaljubljena cica Maca. Lisica Lara sa svima pristojno razgovara. Voli čitat sretne priče u kojima niko ne viče. Ima dugi gusti rep, obožava vatromet. Vuk robi, gazda je u školi, cela ga ekipa voli. Šalabajzer često piše i ocene dobija najviše. Ni sa kim se ne svađa, prijateljstvo njemu puno znači. A tu je i Mio miš, za čokoladu bi dao i zadnji sitniš. Izuzetan sluh on ima, za svirku i šalu, dostupan je svima. Učiteljici je ruka desna, njemu život jeste pesma. U školi je spas, ja sam Zeko Maks. Sa Mijom on sedi, o svemu besedi. Nadugačko, naširoko, prekide ga mrav skočko. Dosta priče i besede, u biblioteku valja poći, pa ćeš tečno čitati moći. Uzeti dobre knjige, rešiti se školske brige. Veverica lika, vešto slika, u dvorani penje se iskače. Kad joj lešnik zapne u zubiću, onda jako plače. Slab je na nju, skočko mrav, štiti je ko pravi lav. Jedino naš Medo Brundo jadikuje celi dan i nimalo nije razigran. Lenjost mu je mana čista, zbog nje nikako da zablista. Na suncu se izležava, pa ga često boli glava. Dok njegov tata travu kosi, nadimak lenština on ponosno nosi. Jadan Medo muku muči, nikako sva slova da nauči. Abeceda nije moja jača strana, pomogla bi meni čak i teretana. Magarac Blesavko i ja, prijatelja dva, u san zimski utonuli bi slatko, školske obaveze izbegli na kratko. Dlanovi se moji znoje, deca mala me se boje, panika me hvata, dao bih sada i ćub zlata, da cepivo školsko primiti ne moram ja. To mi jako smeta, pa sam sebe tešim. Medo, Medo, pa nije kraj sveta. Tako mi meda i bobica sto, šale nema više. Pisanje i čitanje na sva vrata stiže. Zbroji Medo 2 i 2, matematika me ubija. Daj lektire, čitaj, za sve nejasnoće učiteljicu pitaj.
pesmice napamet nauči, neka te intonacija ne muči. Na fizičkom uže povuci, za veronauku prikladno se obuci. Voće i ribu obožavam, prirodi se iščuđavam, seku svoju stalno zafrkavam. Nacrtaj medo, pa zaokruži, zrele kruške skupu ti pridruži. Radne sveske treba rešiti, nema tebe ko tešiti. Članove porodice sve nabroji, godišnje doba uredno oboji. Eci, peci, istinu uvek reci i posudi svoj školski pribor svoj deci. Otpevaj rimu na sav glas, pomoći će ti prijatelj pas. U svesku note unesi, likovnu mapu sutra donesi. Izreži sve i zalepi na plakat, niko ti se neće rugat. Sad pročitaj i opiši, te na kraju i napiši sastav o svemu što postoji. Zatim zbroji pa oduzmi i pomnoži 3 puta 2, veli učiteljica. Nakon toga sve podeli, matematici se razveli. Jezike strane odaberi ti, nemački, engleski i bit ćeš najpametniji. Cure me cene, poštuju i vole, trebam biti spreman za prijatelje i igre nove. Ako govorim bar jezika 2, veća faca od ježa biću, nema šta. Sprechen Sie Deutsch? Do you speak English? U utrci za pobednika u razredu izborit ću finiš i bit ću slavan, niko mi neće biti ravan. Spavanja dugog nema, malo me muči trema, nije to škola više. Ako ne naučim, loše mi se piše. Torba mi je puna knjiga i medveđih slatkih briga. Obaveze su moje teške, a u školu idem peške. Medo, Medo, nisi više tako mali, ocenama svojim se pohvali. Daj, obriši tablu, napiši zadatak i memoriši svaki podatak. Učiteljica reče, pogovora nema, ostade meni moja dilema. Papigu poli, zec Maks voli, mene od nje uho boli. Brblja i brblja po celi dan, a ja samo mislim na tobogan. Lako tebi pužu, brate, ti ćeš malo kasniti na sate. Temeljito zadatke rešavati, prijatelje svoje uveseljavati. U školi, Medo, nije lako, moraš se potruditi jako, jako. Reče njemu puž Jan i izvadi rogove van. Koju krušku i malo meda i lenčariti koliko treba. U školu ponovo želim ja, tamo me svako zna. Dosta je više krušaka bilo, celu pamet ti pomutio. Pite, kolači, sladoled i med, kad će tebi, Medo, škola doći na red? Za neradnika bit će suza, bež. Evo, u dvoranu hitam, brojalice čitam, lopte se primam,
i kratke pantalonice skidam. Kad školsko zvono označi kraj, vreme je odmora i počinje raj. Po školi ne skitaj, u boravak pohitaj. Tamo dece puno ima i sve savršeno štima. Užina uskoro stiže, po parketu se ne kliže. Zadatke u grupi reši, neka te to uteši. U cipele ću uskočiti, stepenicama poskočiti. U školi sam začas, čujem zvono, ding dong, ding dong na sav glas. Danas kiša pada, u razredu buka vlada. U kantinu moram skočit, kabanicu ću navući i neću pokisnuti. Obećavam u skromnosti svojoj sad, da ću svaki dan biti vedar, čio i razigran. Iduća jesen brzo će doći i drugi razred s puno više volje ću proći. Nedostaje mi škola i tete i prijatelji svi. Ah, Medo, Medo, razmažen si ti. Celoj družini petice podeli, pa ih razveseli. Stanovnici šume, samo da vam velim, prijateljicu sam novu stekla, baš joj se veseli. Tačkica je ona puna i prepuna šara, slatka je ko šećer, bubamara, Klara. Živih boja, odeća je moja, crvena ili žuta, za moga kaputa. Božja sam ovčica, zovu me i tačkica. 7 tački na telu imam, ispod kore drveta se skrivam. Svetom putujem, sa cvećem drugujem. Jedem uši lisne, volim pevat pesme. Na lišću zelenih biljaka se sunčam, po vrtu letim i čaj pijucka. Preko brda i dolina i pravih pracatih planina. Pa kad sletim na svoj list, tako mekan, tako čist, nema meni ništa draže od kućice mile i od fine plaže. Glodarka sam i crvena, a u licu sva rumena. Kitnjast moje rep, dugačak i lep. Sedim na stražnjim šapama, uživam u likovnim mapama. Spretno sam i vešta, u glavi mi stalno fešta. Šumsko društvo moram skupiti, stolnjake, balone kupiti. Za piknik u hladu, životinjsku paradu, svu šumsku raju i pčelicu Maju pozvaću ja na druženje i zabavu za svoju rođendansku proslavu. Idući mesec pripremit ću sve što treba, torticu, grickalice i vatrome do neba. Šuma moj je dom, sretna sam u njoj, po stablima ja se verem, plodove orašaste berem. Gricka, morahe i bademe, noge su mi lagane, a lešnici omiljeni. Kupam se u toploj peni, sladoleda nikad dosta, imam ga za svakog gosta. Ukusna je moja hrana, al ne volim ja to vrana. Čim počnem kreativno stvarati, vrana mira me počne umarati. Krešti, viče, na slogove želje sriče. Sladoled voćni stalno bih htela, pre i posle glavnog jela. Kad imam višak hrane,
spremam je za hladne dane. Obožavam bobice, gljive su mi poslastice, a semenke grickalice. A za ptice radim nove smicalice. Volim šumu, vrti park, dečko mi je lisac Mark. Aktivno i noću i danju, penjem se i skačem, po drveću i granju, na obilni ručak pozivam te ja, na šoljicu čaja i kolač od ptičjih jaja. Hoćeš doći u moj dom? Osjećaj ga kao svoj. Bilo bi mi jako drago, prijateljstvo, to je blago. Zahvaljujem Milka na pozivu skromnom tom. Odazivam ti se rado u tvoj topli dom. Adresu mi tačnu daj, da doletim u tvoj raj. Na hrastovom stablu kućica je mala, zimnica mi u nju cela stala. Papučice ću poneti svoje, a tebi za poklon kistove i boje. Nađeš li vremena, ti lešnike ispeci, za tortu mi treba. Bit će u njoj dosta meda, sa prelivom od maslačka, za mog prijatelja Mačka. Slike su ti krasne, a još uz to pišeš i basne. Umetničkog ti si duha, a ti imaš dosta sluha. Slikanje je hobi tvoj, a pevanje moj. U zboru sam bubamara, posebna je svaka šara. Sopran ili alt, jako volim pevati. Celo veče uživam u trpezi celoj, kućici veseloj. Atmosfera kućna meni odgovara, društvo tvoje me odmara. Sledeće subote na tebi je red, u moju kuću svrati na sladoled. Čaja voćnog šoljicu ili toplu kavicu, na slatko od malina i bobica i palačinke od borovnica. Suboti ću se veseliti, ceo dan s tobom podeliti. Druženju našem došao je kraj, na počinak ćemo obe, znaj. Laku noć ti želim, gošćo moja draga, lepo spavaj, lisne uši sanjaj. Prijateljstvo je bogatstvo svima, blago onom ko prijatelje ima. Laku noć. Dotrčala koza Roza, u panici sva. Mora hitno kod zubara, došla je kod psa. Floki pospa na terasi, bezbrižno se odmara i nikakva strka njemu ne odgovara. Šta je bilo, Rozo? Kakva frka nastade? Zubobolja strašna, od sinoć me spopade. Desna strana jako boli, glavobolja mene lovi. Prevoz trebam hitno, koliko košta, nije bitno. Nedeljnim ručkom ću ti se odužiti, trpezi mojoj ćeš se pridružiti. Stiže Roza preko reda, u stolicu seda. Popraviti zube hoću, praću ih i danju i noću. Kod doktorice ja sam došla, ne bi li me muka prošla. Dobar dan, koji zub je bolestan? Šta ste sinoć jeli, lišće ili travu? Za čišćenje zuba preporučujem četkicu pravu. Zubno meso je crveno, bolno i otečeno. Karijesa, usta puna. Popravak je 200 kruna. Anestezija stiže u pravi čas. Gospođo Rozo, samo za vas. Za danas smo gotovi.
Možda vas donja usnica peče, žari ili vas boli. Izbegavajte lišće, jel vas plomba stišće. Savjet vam želim dati, redovno zube prati. Posle svakog jela, 2 put godišnje, zubiće kontrolišite. Četkajte ih i dobro ih ispolirati. Rešila se brige teške, sretna jer ne ide peške. Naša koza Roza s Flokijem se voza, sva vesela raspevana, u kvart stiže nasmejana. Hobotnica Anica morskog dna je kraljica, pipcima dugi za podlogu se hvata. Njena osobnost vredi zlata, 8 krakova ona pruža za morskog puža. Grli ga isteže, voćnu mu salatu reže. Osetljiva sam na hladnoću, pletem sebi veste noću. Bojim se dubina i morskih olupina. A tu je i pušt rano, ustaje on jako rano. Čim zora stigne, odmah se digne. Za ručak jela spravlja, jato riba ga pozdravlja. Na buzaru školjke i rakove, za Aničine krakove. Uz kamen sam priljubljen, hobotnici omiljen. Na dnu mora kućicu gradi, sa Anicom često gradele radi. Koprivu i travu s maslinovim uljem, čičak i kadulju ja posipam muljem. Dobar dan, veli vam pan, sav sam razdragan, radostan. Celoj morskoj družini radujem se užini. Ja sam rak, u vodi živim i mesecu se divim. Ni više, ni manje, svima pozdrave šaljem. Srdačan i okretan, u vodi brzi pokretan. Pipke i škrge posedujem, protiv riba protestvujem. Plivač dobar, slatkovodan, postao sam staromodan. Romantika kod mene pali, zvezda Danica jako mi fali. Ljubavna dilema mene muči, vidra Dora u pomoć mi priskoči. Vidra Dora, uvek željna mora, slatkovodna morska dama, kao sa reklama, duga tijela, vitka, na jeziku dosta britka, vrlo čista, od lepote sva blista, i u fotelji novine lista. Plivaće kožice na prstima imam, nakon plivanja so sa sebe skidam. Oštre kanče i udove kratke, na krznu imam zaštitne dlake. Sa lavom se šeta, s njim bi na kraj sveta. Morska zvezda Danica, kitova izabranica. Živih šara, živih boja, omiljena, zaručnica moja. Krastavce i školjke snimam, 5 krakova imam. U kita sam zaljubljena, a za šalu uvek spremna. Kroz papule dišem, igrokaze pišem. Zgodna sam, bodljikava, pokretna, šupljikava. Narančasta i crvena, kvrgava sam, sva malena. S pljoštenoga tela rakove bih jela. Tortu od spužvi i algi spremam. U moru lenčarim i dremam. Nožice su moje tanke, na koži imam štipaljke.
Delfin Fran, slobodan i nasmejan, s tunama se igra, razigran ko čigra, dobar je ko hleb, ima izvrstan njuh, duhovit i znatiželjan, jako društven i raspevan, vragolastu jatu plovi, različite ribe lovi. Poseban je mali, morsko društvo njemu fali. Peva iz sve glasa, more on talasa. Tuljan rudi, večito me budi, cvili i stenje, na sante ledo se penje. Putnik sveski, svi me znaju, uživam u morskom raju, na santama leda živim, pticama u zraku se divim. U Davida Morža oči su male, noge poput peraja i na njima sandale. Arktikom pluta, obalama francuskim i španjolskim luta. Nizozemci vole njega, pojavi se kod njih ko grom iz vedra neba. Kljove su mu jača strana, u zoološkom fina hrana. Bodlje su mi meke, kratke, iz vode gledam divlje patke, u pesak zariven, zgodan sam i ljubičast. U velikim dubinama prijatelji moji obitavaju, rakovi zvezde mene izbegavaju. Morski sam jež, boc, boc, od mene bež. Ja sam morska krava, glavno jelo mi je trava. Sirena sam spore kretnje, bez velike smetnje. U vodu slatku i plitku skačem, vodene alge stalno žvaćem. Naborane kože, cilindričnog tela, morske biljke stalno bih jela. Ja sam medo vijeko, od bobica palačinke za desert naručim, za ronioca prve klase neprestano učim. Odličan plivač u vodi, uživam u svojoj slobodi. Na glavačke poput psa u vodu ja skačem, vitezovi su mi dragi, osobito oni s mačem. Ledene Kraljica sam nektara i polenovog praha, skakavca leona ostavljam bez daha. Prava sam medarica, košnice gospodarica, sladak zdrav moj je med, ljudima ko sladoled. Saće gradim, lavandom se sladim, u pčelinjem društvu letim, na cvetne livade sletim. Krećem se u roju, uz haljinicu svoju, žuto-sive boje, najlepše mi stoje. 1000 cvetova poseti u danu i otpleše ples na toboganu, te pokaže svima kakav plesni talenat ima. Pčelica sam Maja, vladarica šumskog raja, odabiren cvet po boji, ime balerina lepo mi stoji. delove biljne grickam i žvaćem, iz razonode ih obija skačem, i 20 puta više od dužine svoje, svetlo zelene sam boje. Dugih stražnjih nogu na malim udaljenostima leteti mogu. U šumama tropskim najčešći smo gosti. Prepoznatljiv sam po zvuku na livadi i brežuljku. Živim usred polja, radim što me volja. 2 antene na glavici stoje, šarene cvetiće broje. Od hladnoće bežim, od muva se ježim, Leon mi je ime,
i ne volim zime. Organe nalik prstićima imam, u njima podešavam ukusne pupoljke. Prednja krila uska, kruta, sklanjaj mi se s puta. Ekipa cela se skupila, brdo kokica kupila, skakavac i pčela, leptirica i mrav, u zadnji tren u bioskop stižu, zadihani, ulaznice dižu. Insekti u cvetnom kraju filmsku premijeru daju. Zauzeli 5. red, naručili sladoled. Cvetni nektar svi će piti, sladoled će ipak skriti. Po bontonu nije fino, ipak došli su u kino. Svi su se grohotom smejali, u komediji uživali. Nakon bioskopa će na ples, tamo bit će urnebes. Pčela ima solo točku, u žiriju mrav skočko. Užasna trema je spopadne, samo da nastup ne propadne. Njena plesna tačka oduševi mrava skočka, najveći pljesak je zaradila. Ovog leta se pošteno naradila, nagradu je zaslužila, nožice umorne pružila, zadovoljna, nasmejana, žurno leti do svog stana. Prijatelje razveselit, s njima sreću svoju podeliti. Plesna prvakinja, košnice junakinja. Tanjušnoga struka, odeća mi prava muka. Na uzicu pantalone veže, kajš čvrsto steže. Haljinice meni stoje, prema meri sve se kroje. S rombićima, kružićima i malenim pužićima. Pastelnih je boja, sva odeća moja. Osetljiva i nežna, biljnih listića željna, leptirica Ana nema mana. Prosci stižu sa svih strana. Iznad kopna, iznad vode, volim osjećaj slobode. Vrtim se i letim, na mirisno cveće sletim. Razigrana, rasplesana, mirišem ko prava dama. Radosna sam, volim cvet, šaren, velik moj svet. Larva sam nekad bila, a sada imam krasna krila. U jezercu odraz gleda, na žutima slačak seda. Šepuri se preko dana, sva je gorda, nasmejana. Veselih i živih boja, nektar slasni, poslastica je moja. Srce tuče brzo jako, kad je blizu mravić Marko. Na laticama cvjetnim odmara, od ljubavi silne izgara. Ti si vredan šumski mrav, sviđaš mi se takav sav. Sićušani mali, odmora ti fali. Vredan si i zgodan, mravinjaku uvek odan. Komplimente meni deliš, Ana draga, s ljubavlju mi veliš. Na glavici imaš pipke male, rado bih se tvom pozivu odazvala. Kuća tvoja čista, svaki kutak u njoj blista. Sve je uvek na svom mestu, dolazit ću tebi često. Sa svojih 6 nogu trčati brzo mogu, a na svakoj po 3 članka pomaže mi seka Branka. U mravinjak teret nosi i veliku travu kosi. Celi dan ja vredno radim, lubenicom se sočnom sladim. Neprestani putnik jesam,
domoj meni nije tesan. Ptica ja se bojim, odeću si krojim. Hoćeš biti moja cura, leptirice, živih boja. Mirišeš po voću i danju i noću. Dok planinski potočić žubori, leptirica ushićeno zbori. Naravno da hoću, mašta je moja, plahovita i snena. Snovima sretnim se prepustim, umorna krila naveče spustim. Zaklopim okice slatke, ispružim nožice glatke, kao leptirica iz najlepše bajke. Beše to lep dan, sjajnim suncem obasjan. Pride, sunče, po suncu nosi, imeno medved, jako se ponosim. Polarni u smeđi, svako za me zna, kradljivaca meda, koja pustolovina. Voće i biljke volim, insekte i ribe lovim. Penjem se i plivam, iz pećine izbivam, ponekad i celi dan. U goste idem, nepozvan, magarac Blesavko, prijatelj je moj, rado ga pozivam u dom svoj. Šala i priča 100 ima, najdraži meni među magarcima. Sisavac sam pravi, živost mi fali. Lenština i duga veka, puna trpeza me uvek čeka. Imam veliku njušku, obožavam pčele i krušku. U brlog svoj razigrano jurim, postelji mekoj s radošću žurim. U zimski san tonem polako, spavanju se veselim jako. Dom moj meni je mio, u njemu samo jeo bih i pio.